Savladali su futboleri Crvene zvezde Čukarički i ponovo 4 gola vaše ekipe. Možemo li da čujemo kako ovaj meč izgleda iz vašeg ugla? Pa dobro, mislim da smo krenuli ozbiljno od prvog minuta i da smo kontrolisali. Apsolutno, opet nam se dešava da uvek neki kiks imamo. Mislim, nadam se da sam nam se to neće u evropskim utakmicama ponavljati. Mislim da smo u prvom poluvremenu apsolutno dominirali. Opet sa druge strane, radili smo ono nešto što nam je bio plan, što smo hteli. Pa eto, drugo poluvreme, eto, primili smo taj gol i opet smo doveli Čukarički u igru, ali eto, sa tim golom i ovo nam je prvi gol negde iz prekida, tako da smo preveli utakmicu kraja. Vratio si Peter Olanjinka sa dva pogotka, verujem da vas i to raduje. Pa ja sam to rekao, vi znate koliko cenim Pitera i Peter nam je jako bitan igrač. On polako danas, videli ste, pored dva gola, ali nije još u takmičarskom ritmu, teško je vreme na veštaku, tako da bit će to kako treba. Podrška je tu u oči novog evropskog izazova. Pa jeste, sad imamo da se odmorimo i da se spremimo za utakmicu u Norveškoj.